nešto ali, da što... Ja sama znam, bravo, na primjer, ako je, gledaj, matura, nekim, ako je on u WC-u, meni je prirodno, bez da mi on kaže da ne uđem u WC. To mi je prirodno. Okay. Ako je on u kuhinji, prirodno da ne odem u kuhinju. Ako je žurka, ne gledam ga svakako, ali da stojim tu, šta me boli u što on stoji tu? Ja u njega ne gledam, ja sam sa Nenadom. Mene zanima što on stoji tu pored sa nekim. Ako je dobro, sto... Dobro, je to on ekstreman u nekim situacijama, ali sad kad si pričala, delovalo je kao da bi ti sve uradila. Ne, se onda folirala kad si zamerala žute dlake u džaku. Da. Pitala sam da... Je fake ljubomora? Ne, to je bila sprdnja. Uošte ni, kao, šta će ti ova žuta dlaka? On kao, odakle, rekao, ma daj, odakle ti žuta dlaka? Ne znam joj čije, ali to nije... Rekao, evo vidi, evo, sad on ima žutu, sad treba njemu kao da napravi, tako sam manitira kod tom fotonu. Nisam bio tu. Šta sad ću da se ložim na žutu dlaku, važi. Znači, fake ljubomora bila ili sprdnja? To nije bila ljubomora, to je bila sprdnja. Ali rekao, evo, on je ljubomora, i on je ljubomora, oko dlake je ljubomora. Dobro, zvala ja Nito da vidi da se sprdnja. Rekla sam Maniti, evo, šta sad njemu treba da kažem, žuta dlaka. Okej, ja nisam bio tu. Pa nisi bio tu, ali ti si presekao, i ona je meni ljubomorisna, ne, to je bila sprdna. Dobro, nisi ljubomorna, okej, brate. Jesam ljubomorna, ali za to je bila sprdna. Dobro, ne kažem ništa, majke mi. Stvarno mi... Žile izašle, druže. Sad? Ne, nisu, majke mi puše mnogo pljuga. Ne, vruće mi, vruće mi, veruj mi. Rekao bi ti, vruće mi. Vruće mi, ja sam, brate, ja sam, vidjet će. Meni ništa tek nije jasno sad. Ja sam u čudu, ja vas slušam, ništa čudu. Totalno dve kontra priče. Čekaj, ali meni, ja, jesi meni, jesam ja jasno. Razumem to što ti pričaš, razumem ovo što ona priča, ja ali ništa mi nije jasno u svemu tome, u tom odnosu. Super kaže što si sad rekao, super što si sad to rekao, ali sam, ja sam već naučila. Samo da te pitam, a kako sam ja mogao pre 9 dana da kažem nešto što je prirodno, što ona treba prirodno da zna? Kako sam mogao da ga... Ja sam morao na neprirodnim putem da kažem... A ti meni kada nisi dečko, rekao, ja bi znala neke stvari. Kao tvoj dečko... A za sedenje dalje ne mislim da si u pravu. Okej, okay. Radi kako ti nemoj misliš da treba, rekao sam ti... Rekla sam ti tada, pustiš je da... Kako, ja sam rekao... Jovana, ja sam večeras bio i dalje mene, sam... Jasam. Rekla sam ti 100 puta, a kako šefe. Si se onda obradovala tome što je on rekao to da neće više... Da neće ići na kapiju da lupa i to... Da, zato što on zbog 100 stvari... Ako si ti već navikla na to i ne smetati. Brate, ne prijemi kad ništa vidim ne da... Nije. Marko, ne prijemi kad on ode na kapiju, kad se mi... On ne ode zbog Stanisa, on ode zbog naše rasprave na kapiju, kaže ja idem baci bubicu pred vanarac. Oko čega se vi raspravljate, nego oko toga? Oko 115 stvari, jedno, onaj sukob je prenastao oko rolki. On je išao da priča da će da izađe iz realitija. Oko rolki smo se posvađali, oko fleke, ne oko Stanislava. Pa nije uzrok fleka, sve to je mene... Da, ali to su neke stvari da... To što me tištilo, razumiješ? Okej, okay, ali tad nisam imali oko njega. A na to ti jebeno mi pričaš o flekama, a imamo... Ali tad nije bio on problem. Žena. Tako da, to meni je bilo normalno, idem za tobom. Tad, ja kod tebe da videla sam pričaš sa njima, ja sam sama sedela tamo, meni niko nije prišao, bolo je vas je sve k, da meni pričate. Ja sam sedela sama. Kad je bila ona situacija kad je on bio u hotelu, oko rolke, ono, kad je bila svađa. Sunce ti poljubim, čovek me smiruje. Šta da radim, da ga šutnem u glavu i da dođem kod tebe, ali... koja vrištiš za fleku na rukavu od majice, nisam a imaš ja životni ne. Problem, druže, naguzila si jednog dečka, guziš Marko, drugog esi, dečka. Marko, jesi video klip? Jesam vrištala zbog majice. Prvi deo? A šta je prvi deo klipa, ono kad Oje, dolazim? Ne kažem bukvalno vrištala. Prvi deo klipa? Nisam vrištala, sam rekla, nisam ja to nisam, on kaže, nisam ja peđa, kažem, dobro nisi, ali znam da nisam ja i bolim uvo, tako se rekao. Peđe mi i onda je bacio majsu, bacio ofingere, ja sam rekao da se ponašaš debilo. Da bi išao i za tobom da si ti u rastrojstvu i u ludilu. Ja sam bila tad u ludilu i rastrojstvu. Ali kako to s tebi ne vidi ništa? Pa ne vidi se, to što on tako... Kako da znam? Marko, to što on tako reaguje, da a ja ovako, ali ne znači da mene boli uvo, da mi je bilo trebalo. Ali kako ja znam da si ti u rastrojstvu? Pa valjda ste me naučili za 7 meseci da ja nikad ne reagujem da bacim. To je samo Stanislav zna kako ti pričaš i niko živi. Evo ćeš iskreno. I majka te znala, ne bi ti zamerala neke stvari. Razumeš? Potvrdila sve što ti nemaš, u intervju. Ti isto ti kad si u rastrojstvu, isto ovako reaguješ kad si najsrećnije, isto ovako reaguješ. Ja ne znam kad si... Nisam sve potvrdila, to da sam sujedanja veze s vezom. To da će roditelji me poremete, neće da me poremete jer mene su oni za novu to godinu, to sam oguglala na roditelje, da si, to nema veze s vezom. Da si bežala od kući i to si meni rekao. Nije bežala, brate, oni nisu, ne slažu se s tim da pređem preko, ja odem sama, brate, i za Beograd kad se preselila. Prozor, se, prozor. To je s prvim dečkom stala se vidim, to nisam odrešla. A znaš što mi je drago? Što to, što je mene mučilo do dana današnjeg, do malo pre,
Naprimjer, dok nismo ušli u pušionu. A što sam ja tebi rekla? Aj samo mi reci. Za novu godinu. Aj samo mi reci. Nikad nisi spominjala Stanislava, rekla si da apsolutno nema veze s tim. Da nešto da se mirim sa njim i to, da sam se pokajala. Ti si rekla da se pokajala, ne. Ne. Ne, nisam mislila da se pokajala. Nego da ti je bilo deo glavi to. Nikada, nikada. Rekla je, nema veze sa njim. Je uvek govorila i tvrdila i nazivala si me psihopatom, bolesnikom koji tripuje, da ima samo veze s roditeljima, a ja sam na to tebi govorio. Nemoguće da ima veze s roditeljima, jer ja pamtim svako reči, ja pamtim. Ne, rekao si da se promijenila od onog trenutka kad su rekli da je nije ostavio, da je sve drugačije tako uradila. Je. I uvek sam to tvrdio i rekao sam, ti meni, ako kažeš da ćeš otići iz odnosa zbog roditelja, bit će laž. Jer kako devojka koja kaže da će otići zbog roditelja i njihovog to stava... To se nije desilo, da se ne, desilo samo pa i da kažem šta sam rekao. Samo kažem, da devojka koja će otići zbog roditelja, meni da kaže zbog roditelja, da razmišlja šta se... To se nikad neće desiti, ni na polju, ni ovdje, to sam ti jasno rekla. Znam. Ne moraš da pričaš o tome kako... Ne, a samo da... Niko da zataškavaš ovo što on hoće da kaže, on priča za Stanislava i taj ide. Da, ja sam uvek tvrdio, roditelji nemaju veze sa tim, jer ti roditelje nikad nisi slušala. Otišla si u Zagreb kad god si htjela, išla si za Beograd, živjela si kod ovog dečka, radila si uvek ono što ti osjećaš i što ti misliš da je ispravno. Kod tebe ovdje nemaju veze roditelji, samo Stanislav. Ako izađeš napolje, to sam i za stolom rekao, izađeš napolje i kažeš mi, roditelji su uticali na to da se ti ne vidiš sa mnom, znaću da je laž. Da nema veze sa njima. Jesam ti to rekao? Ja sam ti rekao... Za stolom, bre. Tako je. A došli smo do toga ovdje, što je meni samo jednim delom drago, jer sam ja u jednom trenutku iskren da budem... Da, a ti si mislio da hoću samo da se mirim, da sam se sjebala, okay, što sam ušla u vezu, okay, do ovo, do ono. Da, okay. Ja sam htjela da radim si da me pustiš, okay, da meni bude lakše da znam, a ne ono kao idem za tobom, ti kažeš neću da te pustim, ako se sad odaljimo, mi raskidamo. Nego, to. Jer nisam htjela tebe da izgubim, zbog toga što sam možda htjela još 3, 4, 5 dana da razmislim samo sa sobom. Ali si o Stanislavu razmišljala. O svemu. Ne, o Stanislavu. Šta su mi rekli moji, ne o tome, da je to bio šok. I ono što su mi oni rekli. I sada tek, meni je, hoću da vam kažem, jednim delom meni zbog mene. Jer si tad ispadao psihopata. Zato što sam psihopata, bolesnik, nazivan sam svakakvim imenima konstantno. I ja sam ti tad isto rekla da i ti si mislila, i ti, i Žana. Da, da, ja sam ti rekao, pusti je zbog roditelja, ja sam ubeđen bio. Svi su govorili, a ja urlam iz petnih žila da vam objasnim, ljudi, da osjećam da nije tako. I znam da ispadam ludak, ali mi je drago što smo došli do toga. Niti sam psihopata, niti ludak, niti bilo šta. Ja sam samo srčan i hteo sam istinu. I drago mi je s jedne strane, jer si ti meni pomogla u mnogom, jer sam ja u jednom trenutku pomislio, jebote, sa mnom stvarno nešto nije u redu. Ali ja sam stvarno mislila s tobom nešto ne radi. Sad ti kažem da mislim da nešto ne radi. Kada imaš onakve scene, kad udaraš to, ja mislim ne, da ti nisi normalno u tim situaciji. Istinu, zato što ludim zbog ono osjeća istinu, a ti okay, ćeš da mu kažeš. To je to, to su moje reakcije. Ali ja ne mogu da vam objasnim, neko misli da nije normalno tvoja faca koja je ista i kad imaš stres. A ja kažem, ljudi razumiješ. Ne razumiješ? Ne. Ja, trebamo u situacijama tako pričati neke stvari. Ne, i dalje mislim da ne treba. Da, dobro to, ali te pitam drugu stvar. U tim situacijama ništa, tebi ne reći. Sve pričam što ti želiš da čuješ kad si u crvenom. Ne, do toga više nikad neće doći. I pričala sam ti. Jer znam šta je istina, razumeš? I neće doći do toga jer sam ja uvek tebi govorio, pričaj iskreno, makar i meni ne prijala istinu. Ma de, ma nikad u životu, to i dalje bih isto uradila kao što sam radila, ne bih ništa promenila. Dobro, ali evo ti, jer promenilo to sad...